Investicije naše, od naših para, preko bivše direkcije javnog preduzeća, pomenuli ste za vodovod, za toplanu, za deponiju, sve su to značajne investicije koje mogu da pomere život napred. Pa da, ja ne bih da ponavljam, već sam to rekao. Dakle, neke javne nabavke su zastale, sada smo sve otkočili, dakle, bit će asfaltiranje mnogih ulica, kao što smo najavili, da mogu da pročitam neke. Dakle, neke su u toku, neke će se... Urgentno održavanje ulica i puteva je završeno, održavanje nekategorisanih puteva je završeno, govorimo o javnim nabavkama. Treba da sređujemo saobraćajni poligon. Trenutno smo odložili, dakle, a želimo da gradimo otvoreni bazen. U ovoj godini smo planirali pripremne radove nekih 30 milijuna dinara, onda da to pojačamo sledeće i sledeće, da u roku dve godine sagradimo otvoreni plivački bazen kod stadiona i preko puta zatvorenog plivačkog bazena. Rekonstrukcija Dobrodolske ulice, Lužničke ulice, asfaltiranje sela u Sokaku, u selu Blato, Gradašnica, druga faza uređenja, uređenje dvorišnog dela u naselju Senjak, uređenje dvorišnog dela u ulici Predraga Boškovića, uređenje trotoara Mirte Gage, ulica Kneza Miloša, uređenje parking i vađenje cisterne, Krupac, završetak glavne ulice itd. itd. Dakle, sve će to biti, ali kažem, nešto smo već krenuli, a nešto se sada javne nabavke ponovo vraćaju da se sprovedu. Pomenuli ste teren sa veštačkom travom, da li se još nešto očekuje što je bilo konkurisano ili se spremate za neki novi poziv? Ne, to su projekti iz prošlog poziva, očekujemo novi poziv, ali na to mi ne utičemo. Dakle, to su projekti prekogranične saradnje. Kada budu raspisani po proceduri koje Evropska unija već ima, mi ćemo sigurno pripremiti nove projekte.